Добавлю. Снимание. Може. Ćao Barbara, hvala ti što si odlučila da se danas družiš sa nama. Da se šetam s vama. Da li si ikada popunjavala leksikon? Da. Ovo će biti jako slično tome, pa da počnemo. Datum rođenja? 16. jun 1998. Horoskopski znak? Blizanac. Ljubavni status? Single. Omiljeni kolega ili koleginica? Peđa Vujić i Andrejana Čekić. Ime prve simpatije? Marko. Prvi poljubac je bio kad? U 7. razredu. Kako si izgledala na velikoj maturi? Užasno. Šalim se, istina. Nosila sam pošto su me, to je zanimljiva priča, pošto sam imala jednu profesorku koja me večito maltretirala, tipa kada dođem u farmerkama koje imaju rupu na kolenima, onda sam ja namjerno obukla neku čipkanu haljinu koja je bila skoro providna. Zato što sam bila u fazoru kao sad sam završila maturu, sad ćeš da me gledaš polugolišovu. Smatraš li da su bele laži dozvoljene? Jesu, što da ne. Bez čega ne izlaziš iz kuće? Mobilnog telefona, novca, ključa od kuće, jer ne mogu da uđem. A koja je tvoja poslednja poruka u telefonu? Pa nemam pojma, verovatno svojoj gospođici PR-ki Aleksandri, tipa, izađi napolje. Poslednji put u bioskopu? Kada je izašao film Toma. Koja glumica, da možeš da biraš, bi te najbolje odglumila na filmu? Selma Hayek. Pamtiš li prvo pijanstvo? Naravno. 8. razred, 1. maj. Bilo je kubno, vrlo, po mene, zato što nisam imala iskustva toliko sa alkoholom i prvi put sam otišla sa društvom onako u šumu. I što najgore, nisam ni puno popila. Popila sam možda 3-4 somersbija i malo vina ili tako nečega. I baš sam bila zanimljiva svima jako. A uz koju pesmu razbiješ čaše u kafani? Budi uvek srećna, Halid Bešlić. A na što bi potrošila poslednje pare iz novčanika? Na hranu. U kojoj odeći se osjećaš najseksipilnije? Bez odeće, šalim se. U nečemu kožnom. Neki savjet za dobar selfie? Budite našminkani sa lepom kosom i nađite dobro osvetljenje dnevno po mogućstvu i stavite filter na Instagram. Koje tri osobine mora da posjeduje muškarac da bi te osvojio? Humor, inteligencija, sposobnost, ambicioznost, kako god. Slažem se. A za koji klub navijaš? Ne navijam. Kada si posljednji put plakala? Jutro, šalim se. Kad mi je stigao spot za pesmu, sinoć, kad sam ga videla, mislim, plakala sam od sreće, ali sam plakala, baš sam plakala. I sada prelazimo na blic pitanja. Poljubac na prvom sastanku? Pa nisam do sad imala ta iskustva, tako da ne. Sek za jednu noć? Nikad u životu. Legalizacija marihuane? Apsolutno. Koju svoju osobinu bi voljela da promeniš? Nestrpljivost. Tvoj poslednji odlazak na pijacu? Pa ne znam, baš jako davno. Išla sam da kupim neke markirane krpine, šalim se. Baš jako davno. I pa išla sam po neku sir i slaninu. Šta ćeš raditi kada odeš u penziju? Kljukati se lekovima da dobijem Alzheimera. Smatraš li se popularno? Pa, polu. Polu. A tvoj najveći uspeh u životu? To što radim posao koji volim. I za kraj, da možeš da promeniš nešto u tvom životu, šta bi to bilo? Apsolutno ništa.